Nastavljamo razgovor sa doktorom Ilijom Tripkovićem, on je nosilac zajedničke liste Liberalno-demokratska partija Čedomir Jovanović, pokret za Valjevo, doktor Ilija Tripković, diplomiran je inženjer agronomije Dragan Mojsilović, kandidat za poslanika LDP-a i odbornički kandidat ove koalicije ovde na lokalu u Valjevu i novinar Zdravko Ranković kao nestranačka ličnost, takođe odbornički kandidat ove koalicije. Evo, razgovarali smo do sada o nekim opštim temama, više stranačkim temama. Ostala sam dužna Draganu Mojsiloviću pitanje, to smo ostavili nerazjašnjeno oko Kosova, pa bih vas, Dragane, zamolila sada da nam kažete kakav je stav, vaš stav i naravno stav LDP-a kada je u pitanju ulazak u Evropsku uniju i Kosovo Metohije. Ja sam ovde da dam stav LDP-a kao predsednik opštinskog odbora i kao kandidat za narodnog poslanika, odnosno to je stav i koji ja duboko se identifikujem sa njim i apsolutno smatram da je ispravan. Mi pripadamo bar u Liberalno-demokratskoj partiji ljudima koji žive u realnom vremenu i sposobni su da prepoznaju realnost. Srbija je faktički bez Kosova ostala 1999. godine, onog dana kada je izgubila sve nadležnosti jedne države na jednoj teritoriji. Znači, ja ne krivim ni sadašnju vlast, čak mislim da ni u vreme Slobodana Miloševića Kosovo je već išlo jednim putem, ljudi su mogli da vide da će se to na kraju završiti na ovaj način na koji se već završilo. Ali šta je ono što... Kako se završilo? Pa vidite da su većina država koje su relevantne u svetu, koje drže, da kažem, 90% kapitala u svetu, 90% uticaja na svetsku politiku, priznale Kosovo i Metohiju. Žao mi je, ali glavne države koje se pitaju u svetu već su priznale Kosovo i Metohiju. Ostalo i na drugim članicama, neke to neće uraditi iz ličnih razloga, neke, ali vremenom verovatno će priznati i mi tu realnost moramo prihvatiti. A vrlo je jednostavno rešenje, onog momenta kada mi uđemo u Evropsku uniju i kada uđe Kosovo u Evropsku uniju, znači bit ćemo ponovo zemlja bez granica. Mi treba da vidimo šta ćemo sa onim narodom, odnosno našim Srbima koji dole žive. Ja bih samo podsjetio na jednu stvar, a verovatno je vrlo malo novinara zna, ne kažem, moram istaći da u Valjevu nikad nismo imali medijsku blokadu, bar LDP, čak od osnivanja i frakcije, da je svojevremeno već 2005. godine LDP izašao sa predlogom takozvanim 2K, to je znači konsenzus i konstitutivnost. Znači da u budućem ustavu ili u budućem rešenju Kosova, ma kako ono bude bilo, da li će biti to nadgledana nezavisnost, da li će biti nezavisna država, da li će biti u konfederalnom odnosu, da srpski narod ima ta dva vrlo bitna elementa. To je kao kad su nekad, ako sećate, za plan Z4, pa sad nemaju ništa, e sad je tako i dole. Znači, to je samo nesposobnost naših ljudi da prihvate realnost, ništa drugo. Da li je pametno danas ići Srbijom i vikati Kosovo je Srbija? Pa da, pa ja sam patriota, ja nosim Kosovo u duši i verujem da to svaki Srbin, ali jednostavno u ovom momentu znamo da, možda sam malo odužio priču, ali zaista je problem veliki. Srbija ima biološki problem. Dobro, znači vidim sad vaš stav ispred LDP-a. Možemo li izgubiti onda Vojvodinu? Ne. To se pa, znači ne može. Vi tako mislite. Dobro, slažite se, zavratimo na valjevske teme. Evo, ja rekoh da ćemo razgovarati o spisku prioriteta, tako je ova koalicija nazvala ovaj program sa kojim izlazi na izbore. Pa prva stavka je kultura. Evo, Zdravko, vi nemate ovaj spisak ispred sebe, ali mogu da pročitam ove stavke koje se odnose na kulturu? Pa ćemo ih prokomentarisati. Saglasno. Ili bar pojedine tačke. Uvođenje principa stručnosti. Na što se odnosi? Gde je uvođenje principa stručnosti? Uopšte u... U svim oblastima života, javnog života grada. Dobro. Depolitizacija kadrovske politike. Možda je ovo, kada je u pitanju ova politika, možda je najznačajnije. Zašto depolitizacija kadrovske politike? Kakve iskustva su do sada? Zarad ovoga prvoga, da stručnost bude na prvom, na drugom i na trećem mestu, a ostala mesta može pripadnost strankama i ne znam nija kakvim drugim kombinacijama. Kako je kulturni život Valjeva sada? Mislim da situacija ovih priličnih godina od 90. ili 92. kad je u Valjevu na vlast baš došla izrazito jedna politička grupacija drugačija, bio SPS, vernost stranci je bila prevashodni kriterijum, prevashodni uslov da bi se bio angažovan, uključen u neke društvene, gradske poslove, a stručnost i ostalo je bilo pod B ili negde još. Znači SPS možemo kriviti za loš... Ne, ne, od SPS-a 92. godine kada su u junu oni došli na vlast, tad počinje
stručnost, sposobnost, znanje da se potiskuje u drugi plan, a da u prvi plan dolazi politička, stranačka pripadnost, da ona postaje dominantna. Tad je SPS raspustio sve, između ostaloga, upravne odbore i doveo svoje pristalice upravne odbore i na većinu, na gotovo sva rukovodeća mesta, apstrahujući da li je ko dorastao kojemu poslu i tako dalje. Pa šta je najviše stradalo tad u togu? Od tada pa do sada, šta je najviše, šta najmanje funkcioniše, da kažemo, ako kako bi trebalo? Stradalo Valju i Valjevci, malo šta je od toga bilo izuzeto, tad je bila izuzeta veterinarska stanica, ostavljen jedan tamo sjajni, u svakom pogledu sjajni čovjek, veterinar Pušić, da njom upravlja i na dva, tri mesta ostalo je bila čistka u gradu potpuna i ta se situacija u nekoliko promenila 2000. godine i posle 2000, ali samo u nekoliko, na primjer, za 15%. I u kulturi, ali i u ostalim... Ja smislim samo za kulturu. Delatnosti. Dobro. Efikasniji model finansiranja. Kakav model finansiranja? Konkursima, između ostalog. Konkursima, između ostalog, i prilično gradova. Oni gradovi koji su u usponu po Srbiji imaju u oblasti kulture i instituciju konkursa, raspisuju ga pri kraju, na primjer, jedne godine za narednu godinu, konkurišu pojedinci, grupe pojedinaca, postojeće institucije sa svojim projektima. Kompetentni ljudi odlučuju o tim projektima i na taj način se stiču sredstva za rad i ti gradovi u oblasti kulture te kako napredu. Samo treba pogledati u kakvoj stanju Užice koja nas u mnogo kom pogledu u oblasti kulture nadmašilo. Evo ovih dana Užica ima zanimljivu izložbu akademika, ima časopis, ima književne susrete na pola puta gde su i pisci iz Bosne, iz Dalmacije, iz Hrvatske, iz Vojvodine, iz Srbije i tako dalje, da ne nabrajamo sad ovom prilikom, ali slično je i u Šabaci po kulturi ispred Valjeva i prilično gradova. Valjevu je moderna galerija, sjajna jedna institucija, u mnogo kom pogledu zamena za mnogo šta drugo što je potisnuto na marginu i sasvim u drugi plan. Dobro, Asić, Ilija, zašto do sada niko nije prepoznao upravo konkurs i to nije zabranjeno? Znači, u pitanju je opet ta politizacija neka i direktora kulturnih ustanova. U čemu je to onda problem? Verovatno iz straha da se kaže prava istina. Kada pogledate koliko u institucijama kulture, koliko danas radi ljudi koji primaju redovan lični dohodak, koji nije verovatno veliki, ali kada se u budžetu opštine na kraju godine vidi koliko je to novca, onda se to vidi da je sigurno preko 60-70% od ukupnog novca koje je iz budžeta jedne opštine odvojeno za kulturu ili kulturna dešavanja. Sada kada bi prešli na taj princip finansiranja, a što moramo da pređemo, to je neminovnost, vi automatski morate postaviti pitanje šta raditi sa tim ljudima. Pa ne, nema potrebu da oni budu stalno možda sutra u radnom odnosu, pa ćete onda doći na neki drugi problem, problem socijalne, pa šta ćemo raditi s ljudima, oni nisu zaposleni. Ne, ljudi moraju da navikne da moraju rade kroz projekat i da najkvalitetniji, najbolji projekat pobedi i onaj projekat koji će doprineti tome da se novac uložen jednom vrati kroz mnoge druge načine. Prema tome, ja sam zagovornik istog konkursa, bilo je pokušaja da se objedine i sve ustanove kulture, bilo je pokušaja, ali uvijek je bio strah šta ako ja danas ostanem bez posla. Pa bolje da danas ostanem bez posla sa 30 godina, nego da ostanem bez posla u 64. godini života. Izvolite, Zdravko. Primer zgodan su tešnjarske večeri. Tešnjarske večeri koje su počele tako lepo sa jednim priličnim elanom, a onda su ušle jednu stagnantnu varijantu i što bi Biljana Srbljenović rekla, jednu džibersku varijantu, jednu vašarsku varijantu da su valjevske tešnjarske večeri manje zanimljive, manje privlačne nego što su bile onih godina kada je Čiša Trifunović u Mionici ih organizovao Mišićevi dani ili nego što su u Upske svečanosti letnje na Ubu. Valjevo bi trebalo, kada je reč o letnim prijedba, da ima pretenzije da za neko vreme napravi priredbu letnju na koju će... radi koje će se dolaziti u Valjevo, da ne pravi svoju varijantu, na primjer, Dubrovačke letnjih igara, da ima tu ambiciju, ne mora dosegnuti, ali da ima tu ambiciju. I što ne bi opštinska, gradska vlast raspisala, na primjer, u januaru konkurs
za projekat, za program Tešnjarski večeri, za koncepti i za najoriginalniju, najinventivniju zamisiju da poveri nekim ljudima da organizuju Tešnjarske večeri tih. A i mnogo šta drugo po tom primjeru moglo bi u oblasti kulture, a ne samo u oblasti kulture da se uradi. Mora biti utakmice i mora biti i konkurencije. Isto tako i o čisto nekim komunalnim poslovima, čišćenju grada, održavanju zelenila i mnogo čemu drugom. Mora postojati i konkurencije. Ne može se biti na situaciji kad neko dođe u taj sektor da mu je zagarantovano. Pogledajte kakav je rezultat LEP dalo to što u gradu imamo konkurenciju u gradskom saobraćaju, Lastu i Europu bus. Mislim da Valjevo ima gradski saobraćaj bolje organizovan nego možda i svi gradovi van Beograda i Novog Sada po Srbiji. No, u redu, vratit ćemo se na te teme. Dragane, da li se slažete da je bitna konkurencija, eto, iz vaših sektora, kažem, kada je poljoprivreda u pitanju i naročito proizvodi? Kako da ne, u svim segmentima. Ovo malo što ste pitali, Zdravka, šta je Valjevo izgubilo? Pa izgubilo je intelekt. Otišli su ljudi, oni koji su vredni, sposobni, neko je prepoznao njihove vrednosti i ti su ljudi otišli odavde. Znači, mi smo ipak građani Valjeva i želimo te građane i te ljude i tu mladu decu na neki način ipak zadržimo u Valjevu, da ovde mogu da ostvare sve svoje vrednosti. Zašto bih ostvarivali u Torontu, u Njujorku, u Amsterdamu? Kako da ih zadržite? Pa lepo, zato što ćemo uvesti sistem vrednosti. Ja moram kažem, lako je kritikovati. Ja se sad nalazim u jednoj komotnoj poziciji, nisam bio na vlasti, pa mogu da kritikujem sve. Ne, ali ja želim konstruktivnu kritiku. Znači, od mene nikad, ili ljudi iz moje stranke, kao što i od koalicijnog partnera, nikad nećete čuti taj žargonski rečnik, da kažem, pljuvanja po drugima. Zaista nemam ništa ni protiv jednog predstavnika bilo koje političke opcije u ovom gradu. Zaista. I mnogi koji su ovde sedeli su moji prijatelji sa kojima na ulici, bez obzira što su od dijametralno suprotnih razlika. I kad sretnem Miku Jokića ili Bobana Gozdenovića, Jovana Tomića, ja sam njima na ulici popričan sasvim korektno i prijateljski. Ali ste spremni da kritikujete njihova dela? Ne, ja ću da kritikujem njihov koncept politički koji se ne slaže jer nije dobar za društvo. Ne kažem u svim segmentima, niko nije idealan. Ali jednostavno nemojte misliti da sam nalazim u poziciji jednog komotnog kritizera jer nisam učestvovao na vlasti. Pa šta smo uradili? Pa sve vrednosti smo devastirali. Pa nešto demokratiju? Pa pogledajte na što se svodi naša demokratija od onog dana od kada je pokojni premijer ubijen od 12. marta. Zar ne primećete da idemo nizbrdo? Zar ne primećete da su nam problemi sve veći? Da neke stvari koje smo već trebali 2007. i 2008. da uradimo stoje ili smo iza onog datuma kada smo nekad bili? Dobro, samo se vratimo temu. Kako zapravo smo mlade u Valjevu? Kako da zadržimo? Pa tako što ćemo uvesti pravi sistem vrednosti, zato što ćemo uvesti konkurse, zato što ćemo uvesti konkurentnost, zato što ćemo uvesti, boriti se, ja kažem, ne možemo mi uvesti neko, boriti se za te ideje. Evo, ja sam rekao na jednoj konferenciji za štampu, onoga dana, ako LDP bude imao vlast u Valjevu, ja ne kažem, ili bar participirao, borit će se da na odgovorna mjesta ljudi dolaze konkursu. Pa kud ćete bolje? Pa dajte vi vašu referencu da imamo vi kostevi. Šta, ja sam član LDP-a i ja ću zato biti direktor nekog javnog preduzeća. Pa ne, ja se borim da javno preduzeće ne postoji. Da sva javna preduzeća koja mogu da se privatizuju, da se privatizuju. Ovo što je rekao Zdravko za ove dve kuće. Videli ste kakva je utakmica. Imamo gradski saobraćaj, dobar. Pozdravljam. Dakle, obećajte će tako biti. Ajde, obećajte ovako. Možda to glupo zvuči, ali svi tako pričaju. Ja nisam čuo, ko vam je to rekao? Da će se zalagati i da će na osnovu konkursa... Jednog predstavnika jedne političke partije koja mi je rekao da će na mesto koju bude dobio on u partijskoj podeli plena... Rekli su članovi grupe građana Prozor. Žarko Kovač je to rekao. Jesu se oni uopšte do sada predali listu, ja ne znam. Ja ne znam da će oni učestvovati na izboru. Nemojte hipotetiti. Sad su najavili su. Ajde, recite mi nekog od ovih relevantnih, bez obzira svaka čast i Žarko i Prozoru, ali koliko ja znam, još uvek nisu predali listu. Pa dobro, ne znači da neće. Ne znam da li će, pričamo, ne znam. Možete pojaviti još 30 lista, ko zna šta oni pričaju, niste ih čuli. Ajde, ovih koji su predali i koji gravitiraju ovom gradu na vlasti prethodnih, da kažem, 20 godina. Evo, mi smo prvi koji smo rekli da ćemo se boriti. Ja ne mogu da kažem da ću to moći da uradim, ali da ću tražiti, to sigurno. To vam obećam. Izvolite mi. Da bi nešto odradili, vi morate poznati uzrok, kao i u medicini, dozvolite mi da malo iskoristim to. Da bi neku bolest pobedili, morate znati uzročnika te bolesti i da primenite onda najsavremenije metode. U ovom našem gradu, koliko god ljudi tvrdili, suprotno, ja stojim iza toga da nemamo dovoljno kadra. Nemamo dovoljno školovanog kadra. Nažalost,
ja sam dobio potvrdu i to neki dan kada je bio jedan veliki skup u Vladi Republike Srbije, pa zatim par nastupa mnogih nevladinih organizacija. 6,5% ljudi u Srbiji ima završeno visoko obrazovanje. Kažu da negde preko 18% ljudi ima nezavršeno osnovno obrazovanje, a negde samo oko 23% ljudi ima završeno osnovno obrazovanje. Kad se sve to složi i vidi, vi vidite da jednostavno imamo neobrazovanu po školskim principima populaciju. Onda kad gledate funkcionalnu obrazovanost, pa pitate koliko ljudi zna jedan strani jezik, na govori i piše, to se podrazumeva, pa koliko ljudi zna da upotrebljava računar, ono što ostalo, pa onda koliko zna da vozi auto, a danas je neprikosnoveno da bilo koji posao radite, morate imati bar položeni vozački onaj osnovni ispit. Vi se uplašite. Kad sve to sad pogledate, sada, da upravo uplašite, evo mene ste uplašili, ali šta sad čega? Vi možete da znači, uradite? Prvo i osnovno, mi moramo razmišljati o onim mladima koji dolaze i da znamo sada bazu podataka svih mladih naših sugrađana koji su danas pobednici na mnogim takmičenjima i da kažemo šta smo mi kao grad, pošto pričamo o gradu, doprinili da oni budu najbolji i najkvalitetniji. I da pošteno kažemo, malo toga smo doprinili. Evo, oni su, je Valis. Oni su dobri zato što imaju svoje roditelje, zato što roditelji imaju svoje prijatelje i sve ostalo, pa mogu da im ekonomski omoguće ili pripremu kod nekih nastavnika i odlaske na neka takmičenja i ostalo. Znači, to prvo moramo kažemo koliko hoćemo da uložimo u te mlade ljude. Da bi u te mlade ljude mogli da sutra gledamo kao simbole nekoga, treba kažemo ko treba školuje te ljude. Da li je tu u sportu, da li je tu u kulturi, da li je tu u obrazovanju, treba ih školuju najbolji, najkvalitetniji ljudi. A šta je to? To je ambijent jedne sredine. Da li nama sada u gradu treba da bude uzor, uveče kad svetamo ulicama grada, akademik Loma, profesor Vasiljević, profesor Đurđević, uspešni sportista, glumac Jezdić, Mekeza, evo njegov ću reći, nadimak profesora Mašinskog fakulteta, ili treba da nam budu uzor mladi čovek koji ima dve kajle oko ramena, oko vrata, koji je stekao na prepodaju automobila, nekim sobrinama i sve ostalo. Svi to možemo da definišemo kao tako i da prepoznamo. A šta uraditi, kako promeniti? Tako što ćemo preusmeriti sredstva iz budžeta na obrazovanje. Tako što ćemo obezbediti da ravnopravnu utakmicu svim onima koji žele da uzmu učešće u obrazovanju. Zbog čega da mladi čovjek neće se vratiti u Valjevo? Pa zato što svi oni koji su zaduženi da stvaraju uslove da se vrate, oni ga svojim političkim porukama, svojim političkim svađama teraju iz Valjeva. Zato što moramo imati dobar put do Valjeva. Moramo imati dobru komunikaciju, telefonsku, moramo imati optički kabel dobar, moramo stvoriti uslove. Jedan mlad čovek, pa ne želi da živi sa roditeljima od 20-23 godine, želi da ima svoj stan, moramo omogućiti da u Valjevu ima bolje stambene uslove nego u Beoradu. Zašto bi tamo plaćao kvadratni metar stana 3000 evra, kad ovde može za 1000 evra? Zašto bi tamo stanovo kao postanar kad može da bude sa svojim roditeljima? Zašto bi onemogućili njegovo dalje usavršavanje? Znači, mora imati vizu, da može da putuje, da bude slobodan čovjek, moramo biti članice Evropske unije, da niko ne stoji pred ambasadama, mora imati mogućnost komunikacije sa svim evropskim zemljama, a ne da bilo ko sutra kaže da ne može biti ovde prisutan ambasador jedne Francuske, možda Nemačke ili Sjedinjenih Američkih Država, a u istom trenutku njegovo dete se nalazi na studijskim putovanjima u toj zemlji. I ja kao običan mali građanin Valjeva kažem u pravu je Pera Perić, ne može ovde da dođe ovde nijedan ambasador Sjedinjenih Američkih Država, a uopšte ne znam da njegovo dete koristi stipendiju Sjedinjenih Američkih Država i već peta godina je u Sjedinjenih Američkih Državama. Dobro, dobro. Evo, Dragane, pre nego što pređemo blok reklama, kako ćemo da napravimo budžet? Ako sad kažemo preusmerit ćemo sredstva u ustanove kulture, šta ćemo onda sa budžetom? Odakle sredstva u budžetu? Pa poznati način pravljanja i finansiranja, danas je to kako se budžet komponuje i kako se finansira, ali je bitno kako ga rekomponovati unutar. Znači, da vidimo, ne da ste dobro pratili šta je Ilija Pričak je rekao, bazu podataka. Ja vam tvrdim da bazu podataka ne postoji zato što ne postoji interes, zato što ne postoji navika. Ilija rekao malo pre, kako ćemo prepoznamo nekoga ko je vredan, ko je mlad, ko je talentovan? Kako da obratimo pažnju na njega ako ga ne registrujemo? Sad smo čuli da je jedan naš Valjevac osvojio zlatnu medalju na olimpijadi iz matematike. Dečko je otišao u Beograd i više se nikada neće vratiti.
zato što ga mi nismo prepoznali ovde ili nismo mogli da ga zadržimo. Znači, nismo znali da uložimo u njega. Ajde da napravimo bazu podataka. Ne radi se samo o mladim i kvalitetnim i uspešnim ljudima. Duše, oni jesu budućnost. Ali ajde mnoge vrednosti, bar da neko se zaduži u budžetu, pa platit ćemo ga. Naćemo neku stavku od 0,02. Ja kad bih vam rekao da se za poljoprivredu daje 0,02 u budžetu, pa to je zato da si pitan, zato što su upravo sad u zadnje vreme govorili koliko je prenapregnut budžet. Ajde da vidimo gde idu najveće stavke. Ja ne mogu sad da se ne osunem, ipak se mi bavimo i politikom. Mi nemam ovde čaroban štapić, ja kažem, da, obećavam ovo i to ću uraditi tako. Pa ne mogu jer nije uređen sistem. Pa to je suština, nije sistem uređen i zato teško funkcioniše. I vi kao individua, kad hoćete nešto... Nije sistem uređen na nivou države? Na nivou države koji se reflektuje normalno i na nivou opština lokalne samouprave. Mnogi ovde sede i pričaju, ja zaista ne potcenjujem nikoga, ali niko nije pročitao zakon o lokalnoj samoupravi koji kaže šta su nadležnosti. Pa nemo, to što će da asfaltiraju, da šoderišu, postavljaju kanalizaciju, pa ja to neću raditi nikada, evo sad vam kažem pre televiziji, i niko iz LDP-a. Pa to se podrazumeva u 21. veku da će čovjek imati WC, šolju, kanalizaciju, oprati ruke i ići normalno asfaltiranom ulicom. Pa zar neko treba dođe na vlast da bi to radio? Pa to je interes, ja nikad neću sporiti ni jedan projekat, ne ga donesu radikali, ne ga donese bilo ko koji je u interesu ovog grada. Šta znači da svi na tribinama mlate gasovod, asfaltirat ćemo ovo? Pa to se podrazumeva. Pa ne asfaltira on iz njegovih para, nego iz mog džepa, vašeg i njihovo. Dobro, hvala vam. To je smešno. Preći ćemo sad na reklame. Evo, Ilija, hteli ste dodati nešto, a i ja da vam postavim posle pitanje. Izvolite, samo dođite. Suštinsko pitanje razvoja cele Srbije je decentralizacija. To je apsolutno, znači, regionalni, lokalni razvoj svih sredina sa sredstvima koje moraju ostati u tim sredinama, da bi ljudi u tim sredinama prepoznali ljude koji znaju da upotrebe ta sredstva. Znači, lokalni razvoj je jedna osnovnih premisa ove liste, ove koalicije, jer jednostavno mi smo svesni da možemo da napraviti dovoljno dobre programe, dovoljno dobre ekipe i pružiti ruku svima da zajedno realizujemo te programe. I to ne u periodu od 4 godine. Ove programe nemoguće realizati u periodu 4 godine. Ovo je program koji ste vi sada rekli, koji može se realizati u narednih 4-8 godina. Ako ne, mi doći će naši mlađi, oni će realizovati. Pa zašto moguće realizovati u 4 godine? Mislim, toliko treba da se uradi 4 godine, meni deluju kao period kada se uradi dobra postavka. Tako je. Izvolite, Dragane. Zato jesmo zajedno. Jedan od 4 principa LDP-a globalno na republičkom nivou je decentralizacija. Dajte da svako od nas igra glavnu ulogu u svom životu. Neću ja da mi određuju neki drugi. Dobro, hvala vam. Nastavljamo posle bloka reklama. Odlučila sam ipak da vas ovo pitam.